Zdravo svima, večeras ću vam pokazati moju malu kolekciju lakova i nešto od nakita što imam u ovom delu na stolu, što sam ja to izdvojila, što mi se sviđa, što samo koristim. Tako da nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. Da, samo da kažem, hvala vam ljudi za followere, to je subscribere, za lajkove koje sam dobila i preglede, stvarno mnogo mi znači. Potremam se, ali nadam se da će vam se svidjeti ovaj novi video. Evo ovako, ja sam ovdje izdvojila neke lakove koje ja baš i ne koristim u ovo doba. Više volim leti, to su neke ovako lepše boje za leto nego ove. Ovo su moji omiljeni i stalno ih koristim, uglavnom najviše zimi. Tako su nekako nežne, tako da, evo tu imamo i neke brojeve, evo ja ću jedan po jedan da... Ovo je kupljenu liliju. Malena, kako ću bez tebe sutra. Ovo je broj 52. Ovo je 12. Inače svi su bili okrenuti naopako zato što ja ne znam više gdje da ih držim, pa su sad 53. 67. Koliko se vidi ovo sad. Inače ja snimam telefonom, tako da nadam se da se bar nešto vidi. 47. I ovdje su posle Golden Rules lakovi. I moji omiljeni su ovi. Samo da vidim da piše broj 42. Ovo je nešto kao trula višnja. Ovo je običan crni lak. I ovo je 34. Ovo je nešto sa šakicama. Kao i ovaj. Ovo mi je bio omiljeni lak. Ali nisam nešto zadovoljna sa tim koliko dugo traje. Skine mi se posle 3-4 dana. Zatim imam ove. Ovo ne znam, stvarno ovo mi je mama kupila, ne znam ni šta je ovo, koja je ovo marka. Ovdje ima neke male minđušice koje stalno volim da stavim kad je nešto svečanije, jel te, pa ih stavim. Ove sam dobila od druga. Zahvaljujem Miljanu na ovom poklonu. Zatim hoću da pohvalim Farmasi kozmetiku zato što stvarno njihove lakove, imam i brown takav. I zelene razne lude boje, samo što sam ih sad, samo sam ove izabrala koje najviše koristim. Nadam se da se vidi nešto. I sad idemo na donji deo. Uglavnom imam Golden Rules lakove, zato što po meni oni mi nekako i najduže traju. Evo tu imam neke male, ovo kreč beli, ovo je nešto roze. Kraljevsko plavo, žuta, roze, bijela. Ali to je nešto sa sedefom, nije čisto kao ona kreč boja, kako je ja zovem. I ovdje je Golden Rose. I mogu da vam kažem da sam mnogo zadovoljna sa ovim što se brzo suši. To bi bilo to što se tiče lakova. Sad ćemo da pređemo na nakit. Kad bi znali kakva je ovo improvizacija, inače svetlo ja lično držim u levoj ruci, u desnoj mi je kamera, tako da ne znam kako da namestim, ali potrudit ću se. Tako. Nadam se da se vidi nešto, pošto držim sa jednom rukom i jednom rukom. Ovdje imam malu kuticu. Morat ću sa jednom rukom. Da, šta je ovo? Da. Ovo je sa takmičenja, čini mi se, gde sam naravno prošla, jer ja volim engleski, to je iz ambasade, imali smo takmičenje, ali to sad nije bitno, morat ću da namestim kameru. I moja improvizacija je uspjela, samo se malo sve klima, ali dobro. Ovdje su neke minđuše, samo što ja ne znam gde je ostalo, gde su drugi komadi. Ove su mi omiljene za leto. Ovo kao pero.
Tu su minđuše. Ovdje više imamo ove kao svečanije nego... Imamo ovaj prsten. Nerviram ovih fokusa, ali... Opet minđuša. Minđuša isto. Ovo su mi bile omiljene, ali su zaista teški. I posle pola sata sad sam ih skinula. Evo, pala je moja improvizacija sa svetlom. Dobro je. Otprilike ima stvarno svašta ovdje, ali treba naći komade. A ovo izgleda ovako. Inače, obožavam da nosim ovako minđuše uz uvo. Imam puno ovakvih, kako je zovem oni visećih, ali više volim uz uvo da nosim minđuše. Evo ovako ove male. Evo imam i ovo. Sad ovdje, ovo je neki prsten. Pitaj Boga koliko je star. Ovo isto. Ovo mi je srebro ostalo što imam ovdje, ali ne nosim toliko sad. Nemam ni jedan prsten, kao što vidite, ne nosim nakit toliko. Sad možemo da pređemo na drugo. Ovdje držim ogrlice. Ovdje sam izdvajala neke zato što stvarno imam previše tih ogrlica. Evo imam ovu sjajnu koju nikada nisam stavila oko vrata. Ne znam zašto, previše mi je ono šljašti. Ja nisam navikla na